pojaš kanalu, ja sam Krile i dragi moj će omaga, bukvalno u ovom videu će zli duh, odnosno Akinator, dragi moji ljudi, pokađati se Brawler Brawl Starsu, jer ono, ako znate koji je Akinator, to je bukvalno lik koji jednostavno zna da pogodi sve živo što postoji na ovom svetu, pa će ovdje uspjeti da pogodi i Brawlere, dragi moji, tako da omaga, sve će to biti u ovom videu samo prema što počnemo. Više polazu gledam klipa, skar na moj kanal. Tada što čekate, ostatak su besplatni, a bez postan dobri ljudi. Tako da, drnja smaram, krećemo odmah. Počinjemo, dragi moji ljudi, bez kog daljeg smaranja, krećemo na pogađanje Meg, dragi moji ljudi. Znači, Akinator mora pogađati prvog brawlera Meg i šta je ovo? No, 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 thanks, dragi moji, ne želim neke filtere na Akinatoru, tako da krećemo. Da li to je karakter dečak? Naravno da nije, Meg nije dečak, dragi moji, da li živi u mojoj zemlji, ne, Meg ne živi u Srbiji, da li je Meg pravi karakter, ne, Meg nije pravi karakter, Meg ne priča japanski, dragi moji ljudi, oh ne, da li ima kosu, Meg ima kosu, da li ide u školu, Meg ne ide u školu, da li je iz filma, Meg nije iz filma, da li je iz igre, Meg jeste iz igre, da li koristi pucaljke, hajde kažemo, da, dragi moji ljudi, iz Brawl Starca je, oh my god, pogađaju polako, ali ne, ne igra Fortnite, onda da li je iz mobilne igre, jeste bre, jeste iz Brawl Stars, ali pokažem, da li je leđi, jeste, da li puca vatru, ne puca vatru, oh my god, ljudi, bukvalno je pogodio da je to Meg, what? Moram neko reći kako ovaj retard to radi, dragi moji, ja mislim, zna da je ovo sve igra, da pogađa preko neta, ali, oh my god, ljudi, sedno, čestom Akinatoru, uspio da pogodi prvog brawlera, dragi moji ljudi, a sljedećeg brawlera koji će pokađati u ovom videu će biti Leon, dragi moji ljudi, tako da, Leon nije žensko, onda Leon nosi, ne znam, dragi moji, kako da odgovorim, ne znam, baš ne nosi kapu, ali nosi neku sličnu kapicu, onda, da li ima crnu kosu, Leon nema crnu kosu, koristi li pucaljke, ne znam baš, da li je iz Friday Night Funkina, nije, da li je devojčica, nije, da li ima više 20 godina smrti, naravno da Leon nije umro, what, ne znam šta je ovo, New Orleans, naravno da ne, da li pravi karakter, nije, da li je iz igrice, jeste, da li je povezan sa igračom poput pucanja, jeste, da li koristi njega, da, da li je iz Call of Duty-a, nije, ovo ne, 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 Brawl Stars je iz priče perspektive, da li je mobilna igrica, jeste, da li je iz Brawl Starsa, jeste, da li nestaje, da li je zelen, oh my god, kako ovo uspeva, može li mi bilo ko reći, pogodio je Leona, oh my god, ljudi, ovo je neka svemoguća Baba Vanga, oh my god, ne znam sam što provaljujem, dragi moji ljudi, oh my god, ovo je bukvalno bilo brutalno, tako da svaka čast Akinatoru, a sad krećemo, what the, oh my god, ljudi, bukvalno reklami je najšta, znači, svejedno, sad će Akinator morati pogoditi Franka, dragi moji ljudi, tako da, ne, Frank nije žensko, dragi moji ljudi, ovo je jedno tako retarano pitanje, i ne znam zašto su mi ga postali, zašto mi ga milion jedan put postali, ali svejedno, da li on koristi pucaljke, ne, da li hoda na dve noge, da, da li kontroliše svog karaktera, da, da li je iz Brawl Starsa, da, da li je karakter legendarni, nije, da li ima kosu, ne, da li je robot, ne, da li je plav, ne znam, dragi mi, kako odgovorim, tako da imamo, da li ima životinsku glavu, nema, onda, da li je povezan s muzikom, jeste, da li uvijek nosi kapu, ne, da li ima čekić, ima, da li ima velike ručetine, oh my god, pogodio je i Franka, ali najjače na kraju je bilo, ima velike ručetine, oh my god, ljudi, ovaj Akinator je jedna velika brutala, ali sad ćemo mu bukvalno zadati najteži zadatak u istoriji bilo kojih zadataka koji postoje za Akinatore. Morat će da pogodi Krileta, odnosno mene, dragi moji ljudi. Mrzim reklame, ali sjedno krećemo, dragi moji ljudi. Ne, Krile ne nosi kapu, Krile nije žensko, Krile ne snima Minecraft, onda Krile ima kosu, logično. Da li koristi puške, ne koristim, da li sam iz igrice, nisam, da li sam pravi, jesam. Da li imam više 30 godina, nema, imam 17, odnosno 16, onda da li sam popularan, pa mogu bi se reći. Jesam youtuber, dragi moji ljudi, pravim klipove o igricama, nisam iz Australije, nisam Englez, nisam Evropljanin, nisam Evropljanin, nisam Šveđanin. Nisam iz Češke republike, šta kao svoje pitanja, nisam iz Finjske, su prestali iz Finjske, nisam ni Grk, e jesam iz Balkanskog regiona, jesam iz Srbije. Ne pravim klipove s tatom, to je muđa.
Ne snimam ni Minecraft, ni sam ja, ne znam nijako. Nemam preko milion kamole peseće. Ne snimam Roblox, ne snimam Fortnite, onda ne pušim, dragi mi, to ne valja, nemojte pušiti. Ne snimam LOL, da, jesam gamer, onda ne igram GTA, to me ne zanima. Ne pravim CSGO klipo i to me ne zanima. Šta? Ček. Kakav raid karakter? Pa to sam ja bre, kakav raid karakter, dragi moji ljudi. Oh my god, ljudi, ovo je tako retarirana stvarca. Kakav vemke? Marš bre, ja sam krile. Continue, naravno nis pogodio. Ne nosim naočare. Ne pravim FIFA klipove. Nisam Roblox gamer. Imam brata, naravno, imam dva brata. Nemam auto, kamo seće. Onda ne igram Clash Royale, igrao sam ga nekada, tako da... Nisam iz Fortnite-a, ništa ne buildam. Nisam kid, what? Šta kad se ovo pitanje, dragi moji ljudi? Nisam popadan zbog CSGO-a. Ne lajvam sa svojim bratom životu, nisam lajvo. Nisam ni musliman, mada ne znam kako je glupo pitanje. Nisam iz Bugarske. Onda i nemam više od 21 godine. Nisam od zlata, vata, neće da psujem, dragi moji ljudi, ne prankam ljude, ne snimam vlogove, ne koristim facecam, kakve su ovo pitanja. Pa normalno sam popadan zbog YouTube-a, zbog čega? Normalno da ne snimam bukvalno sa facom, okej, mogu bi se reći da ne snimam s facom, ali je sredno ne krijem, tako da... Nemam kućnog ljubimca, imam crnu kosu, ne pravim komedije. Da, igram igrice, kaču to na YouTube, ne igram, snimam Brawl Starsa, sve jedno. Ne igram Minecraft, igram video igre logično, ne igram Fortnite, ne živim u Hrvatskoj, ne igram FIFA, nisam karakter iz FIFA, ne psujem, dragi moji ljudi. Nisam ni Kesuđ, ja sam Krile bre, nastavi. Ne volim da prankujem, onda nisam devojčica, ne farbam se, bavim futbolom, farbam, dragi moji ljudi, tako da ono, jesam povezan sa video igrama, sve u svemu što kaže. Nisam ni Gbros čoveče, ja sam Kril, evo nema, sam malo, nema Krileta, oh my god, ljudi, imamo Lukasa, Lukas kao jedini Brawl Stars YouTuber i ovdje naglasen da to ništa nije neki drugi YouTuber, oh my god, ljudi, ipak, Akinator je uspjet pogodi mnogo brolera, ali nije najvažnijeg lika u ovoj igri, odnosno Krileta, dragi moji, tako da, sve jedno, odmah pišite u komentarima, da vam se video svideo, i to bi bilo to za ovaj... video. Tako da, drago mi bilo se za video, ja sam se on svidio bio s njim ko jeste. Ostavite lepi lajk, subscribe se kanal i uključite zvonce plus jednarni video. Tako da, to bilo se za video, a mi se neki od narnih klipova. Pozdrav dragi moji ljudi.